Gospodine Mančiću, dobro jutro. Dobro jutro. Vaš čovjek može naći samo na terenu. Takav je posao i takve su aktivnosti tokom leta kompletno. Mala digresija, ali ću na sam početku da spitam, dok sam dolazio ovom, pitao sam se, rekli ste mi, bit ćete nije naselje, šta je ovo, Bujica? Bujica, da. Pa to je kotlinica Bujica, kako je mi zovemo. Ja sam to nasledio kad sam došao u to planu. To je bivša Progresova kotlinica koja je nakon nekog perioda proširena u kapacitetu za to naselje. I tako je ostalo Bujica, Bujica. Bujica, Bujica je ostalo Bujica. Da. Bujice nigde nema, ali zato ima cevi. Ima cevi puno. Ima puno rovova, puno cevi. Vidite, to je ta sekcija 4 koju smo dodali, aneksirali, imali smo razumevanje kod ministarstva, ubedili smo ih da uznemo da odradimo i tu sekciju s obzirom da naš limit od 1.650.000 evra je dozvolio. I onda smo napravili nešto što smatram da je jako pozitivno i dobro. Uzeli smo sa većim prečnicima cevi, računajući kapacitet ATP-a, znači kotlarnice jedine koja neće biti isključivana. Za sada u planu nije zbog sredstava, ali smo mi prepolovili investiciju za isključenje kotlarnice ATP i nadam se da ćemo uspeti da to relativno brzo ili pre nego što je planirano isključimo. Šta se ovim dobija i koliko je to dodatno para što je ministarstvo odobrio u odnosu na zacrtane pare? Ili se uklapa u te pare? Ne, nismo se razumeli. Mi imamo bonus, da kažem, sredstva 1.650.000 evra. Ministarstvo je vršilo neku svoju procenu, mi smo vršili našu procenu, bili smo, da kažem, realniji u našoj proceni, sagledali smo to korektno i dobili smo po našoj proceni, ostalo je više para nego što oni mislili. S obzirom da smo imali prostor, onda naravno nisu ni oni imali gde, tako da smo onda uspeli da ubacimo i ovaj aneks koji je vrlo bitan i značajan za celu investiciju. Šta on podrazumeva? On podrazumeva povezivanje na energanu Senjak, prvo ovih većih potrošača, sve ove stambene zgrade. Moje veliko naselje. Onda, da, objekat opštine, lokalne samuprave, objekat socijalnog. Do sada su ta dva zadnja opomenuta objekta bila priključena na kotlarnicu sud, ona se gasi, sada će biti direktno i oni priključeni na kotlarnicu Senjak, energanu Senjak. Tako da, osim toga, malo pre sam pomenuo, najznačajnije ili isto podjednako je značajno što smo mi ostavili priključak, možete da vidite dole na onom travnjaku kod ulice Predraga Boškovića, ostavili smo priključak za buduće povezivanje kotlarnice ATP. Ona je bila po nekom planu predviđena za priključenje kod gimnazije. Na takav način mi smo s ovom investicijom praktično uradili dve stvari. Približili ste se. Da, uradili smo dve stvari, jednim udarcem dve. Da. Uvek kako to obično kažu. Dve kotlarnice. Dve kotlarnice, tako da smo na neki način prepolovili tu investiciju za povezivanje ATP-a. I planiram da tehnička služba tokom sada grejne sezone odradi taj deo, pa ćemo videti kako stoje stvari. Dakle, da rezimiramo, Pazar od energane, na ovamo brišemo sud, brišemo Bujicu i približavamo se ATP-u. Približavamo se ATP-u s tim što će Bujica iz tehničkih razloga ostati sa nekim smanjenim kapacitetom 20-25%, sve zavisi, s obzirom da neki objekti nisu u funkciji, imaju instalaciju, bit će predviđena za, znači, za rad. U pitanju je stanje ovih, znači, kutnih, da kažem, instalacija, kako ih zovemo, sekundarnih, znate i sami kakve situacije u zgradi Progres, tu je kasnije nadograđivano, menjano, zatim imamo vrlo veliki problem, dole možete da vidite u kotlarnici oko smeštenog prostora i mi smo još juna meseca se dogovorili sa ministarstvom, s obzirom da je produžen rok, znači, i za iduću godinu u KFE 4, da taj deo grada, znači to je taj deo, znači ove lokacije, bude u pogonu još ove godine. Znači kotlarnica će raditi određenim kapacitetom? Sa smanjenim kapacitetom, sa četvrtinom, trećinom kapaciteta u odnosu na ono što je bilo. Time stavljamo tačku na Pazar, Češalj smo isključili, ostaje samo još ATP. Za ovu godinu da, već na proleće
eliminišemo znači i ovaj deo na proleće, znači nakon grejne sezone eliminišemo i ovaj deo ovde, tako da će nakon delimične rekonstrukcije tu nekih priključaka oko sekundarnih instalacija moći ćemo da i bujicu, kotrnicu bujicu potpuno da ugasimo. I onda krećete, napadate ATP. Onda napadamo, i time zaokruživamo jeste, pazar. ATP, i to je to što sam rekao, znači mi smo ovim se približili, značajno prepolovili investiciju koja je ranije rađena kalkulacija. Ajmo za priključenje. Da preskočimo novi most, gde smo, u Tijabari? Ja sam Tijabari, tamo vidio nešto ste da. Radili, neke cevi tu baš oko mosta. Tu je da. Nešto bilo povezivano. Da, da, mi smo prošli most, vi ste to propratili, od da. 24. maja smo i postavili da. Cevi kroz most, to je bilo nužno zbog tehnologije izrade mosta, onda smo sačekali da dođe faza kada smo mi u mogućnosti da nastavimo sa radovima i to smo odradili, tako da je most premošćen, znači reka je premošćena, što se tiče toplovoda i svih instalacija, i sada smo u naselju Centrala, znači tu se prevršavaju to je sekcija. Radovi. To je sekcija 1 Tijabara, od Energane ovo. Senjak, 2 je onaj deo u samom naselju da ne bi bunili gledalci. Znači, to je jedan toplovod koji povezuje i omogućava isključenje kotlarnice Centrala. Šta je sad po planu kada je Tijabara u pitanju? Pa vidite, mi smo tamo u fazi praktično završavamo postanice, one su montirane, elektroradove izvodimo sami, u toku je, znači ja mislim danas će završiti zadnju postanicu, tako da pune se zgrade, sekundarne ove instalacije, stambene zgrade se pune vodom, ispituju i bukvalno pre nekog zacrtanog roka mi ćemo krenuti sa našim sada aktivnostima koje su vezane za ispitivanje, za regulaciju tih postanica i to je vrlo, vrlo bitna stvar da. Za funkcionisanje. Približava se 1. oktobar, odnosno početak grejne sezone 15. kada ono beše. Da li vas hvata neka nervoza, panika ili ide sve svojim tokom? Za nas nije 15. datum, za nas je 1. datum. Zato što smo mi po zakonu, kažem, propisima, prvog dužni da budemo u obavezi, spremni. Da budemo spremni za rad. Tako će i biti. Što se tiče ovih svih investicija, mi smo uspeli, odnosno ja sam uspeo sa izvođačem radova da napravim još pre jedno mesec i po dana dogovor da se mašinske instalacije okončaju oko 15. znači 15. 16. Tu će možda ostati neke sitnice koje neće biti ovog bitne, naravno ovog meseca, koje neće biti bitne za te naše aktivnosti, da bi mi u tom periodu do prvog krenuli sa ispiranjem toplovoda, sa našim sad aktivnostima, kao i kod postanice za pripremu grejne sezone. Uvek je ova period i za neke remonte, jel to radite? Naravno da radimo, to je nešto što se radi rutinski svake sezone. U toku je i privršava se remont kotla, jednog kotla u ATP-u. NIP Ćuprija je izvođač radova. Ovde u ovoj kotlarnici smo mi na vreme predvideli neku manju delimični remont, s obzirom da će ona ostati sa tim nekim manjim kapacitetom, da ne pominjem ostalo. Znači sve je ostalo vezano sa ostalom opremom, armaturom, sve se to radi. U toku je proces za ispitivanje te opreme. Očekujem da se do kraja nedelje, odnosno iduće nedelje, pojave i oni koji ispituju sigurnosne ventile, manometre, sve su to rutinske, normalne aktivnosti svake grejne sezone. A još samo ovo da vas pitam, s obzirom na to da se približava grejna sezona, da li je, što se svih tih poslova tiče, sve u najboljem redu, odnosno sve ovo ko radi, da li je saradnja sa izvođačem ok, nemate nikakve probleme? Vidite, mi smo krenuli sa jako obimnim radovima s obzirom i na našu toplanu i na lokaciju, preambiciozno, i mi smo u vanrednom stanju od 3. maja, još pre 3. maja. Ja lično stalno sam u kontaktu sa izvođačem radova, to su bili prijatni i neprijatni sastanci, to je kao sve u opisu posla, insistirali smo na dinamici. Svake nedelje su nam davali dinamiku, normalno nešto se menjalo, jer kao što znate na terenu je
kod ovih radova vrlo nepredvidljivo, može da se desi da se pojave, evo ovde su se pojavljivala iznenađenja, na celom toplovodu praktično, ali ta koordinacija sa njima je dobra. Imali smo problem oko sa Štrabakom, Lokstor konzorcijom, koji je glavni izvođač radova, imali smo problem oko materijala. To smo onda pokrenuli na najviši nivo, kako jedino može to da se reši, i odmah je krenuo i taj materijal da stiže, što je omogućilo da ovom dinamikom okončamo radove. Pirotski izvođači su? Pirotski izvođači, podizvođači radova, da. Mašinskih instalacija je Magmont, sa njima imamo... Koji su majstori svog posla? Stalno naglašavao. Pa znate šta, oni su iskusni, rade velike objekte, imaju, što je najbitnije, imaju kompletnu mehaniku, opremljeni su, imaju majstore kvalitetne, atestirane, ali sve to ne bi bilo, ne bi imalo efekta da mi sa njima nemamo ni tu koordinaciju, oni su iz Pirota normalno i oni rade za svoj grad, tako da sve to ima svoje. Imaju ovih uslovno građevinskih radova, oni su vrlo bitni. Znači, građevinski radovi su kod toplovoda, da kažem, malo specifičniji, jer traže preciznost i traže određene zakonitosti. To radi, znači, Renđi Trans, znači, iz Pirota, oni su isto podizvođači. Izuzetno dobra saradnja sa njima, stalno smo u prilici, čak bilo je situacija da budemo u prilici da mi menjamo lokaciju u toku dana, što neko sa strane teško da bi prihvatio. Oni su uvek bili spremni. Oni su uvek bili spremni, radili su i noću, treba naglasiti, evo u nedelju su radili behaton do 8-9 sata uveče, radilo se po svakakvom vremenu, ali jedino tako ovaj ambiciozni plan je mogao da se završi. Gospodine Mančiću, što se pak nas tiče, mi smo zadovoljni vašom saradnjom, zadovoljni smo svim onim što radite i ja se nadam da su naši posetioci portala i naši slušalci zadovoljni svim onim što im javljamo. Dakle, nema zime za ovu zimu. Hvala i vama što ovo baš pratite i meni je zadovoljstvo da se, mislim, prati, da bi imali u arhivi ono šta je rađeno, tako je, šta se sve dešavalo. Sa druge strane, bih iskoristio priliku samo da kažem sad nešto vezano sa korisnicima. Znate šta, mi tu imamo sad nove postavnice, 23, 4 postavnice su ugrađene, tako da sam ja insistirao, znači, u toplani i lokalnoj samoupravi da mi krenemo već od prvog, bez obzira na vremenske uslove, sa probnim radom, normalno ne celodnevnim, nego po potrebi, i da bi mogli da regulišemo, jer sad ide onaj deo koji je vrlo bitan za funkcionisanje i hteo sam da kažem, tu bi zamolio samo korisnika u naselju centrala da budu strpljivi. Nadam se da tu neće biti problema, ipak je to mnogo urađeno, sve je nova instalacija. Sa vašom koleginicom razgovaramo o kalorimetru, ali ću vas pitati kako to ide. Pa vidite, to je posebna grupa. Da, prati, ali ovako sistem, iz vašeg ugla? Iz mog ugla, šta da kažem, znači ja imamo dosta, vi imate informacije, celo naselje centrale u tarifnom sistemu. Moje mišljenje je da treba da se steknu uslovi za primjenu tarifnog sistema koji podrazumevaju uslove i na strani topla i na strani korisnika. Mi smo pod konstantnim pritiskom iz ministarstva, tu baš i nemamo mnogo mogućnosti da objasnimo neke stvari, pa smo imali probleme. Konstantno se vrši taj pritisak da se što više priključi na taj tarifni sistem. Ja obično kažem, glavom ne treba ići bez obzira ili... Dobro, ušteda, racionalizacija. Ušteda, međutim, ušteda ima onda, ušteda radi ušteda, onda kada je spremno za tarifni sistem. To podrazumeva kod, znači, korisnika, instalaciju, kućnu instalaciju korektnu. To podrazumeva da prozori diktuju, da se ne pomeraju zavjese, što je slučaj kod starih objekta masovno. To podrazumeva da imaju, znači, termoglave na radijatorima, da su radijatori isprani, da imaju termoglave na radijatorima. Samo tako mogu da funkcioniš. Što ljudi teško shvataju da jednom kupljen stane, znači ne treba ulagati pogotovo u instalaciju grejanja koja je živa instalacija i koja zahteva održavanje, a od strane toplane neophodno je ugraditi, znači, postanicu tehnički ispravno automat, sa automatskom regulacijom,
koja u kompletu zajedno gledano sa ovim stanjem na kućnu instalaciju omogućava pravi efekat za racionalizaciju kod utroška toplotne energije. Gospodine Mačiću, baš smo se lepo ispričali, sve ono što je bilo važno smo rekli. Mnogo vam hvala. Molim.